za sport. Jedini pokušaj sporta da se bavim sportom bio je u osnovnoj školi kao rukomet, pa sam ja bio golman, ubiše me načisto, razumeš? Nikako da pogode gol, sve u mene gađaju, znaš ono koji. I ubiše me, zna sam vodar bio. I tog momenta sam, napustila me ideja da se bavim sportom. Rekao, voli, brate, ovo mnogo, nije ovo za mene, znaš ono kao. Nisam ja nešto, nije mi ceo organizam i nije baš naren na tu foru, tako da sport je meni, ja volim da ga gledam, da volim da budem navijač, volim, poštujem ljude, naučio sam puno toga i da provalim šta je dobro, šta nije, zašto je neki košarkaš dobar, zašto nije i tako dalje, takve stvari prosto vremenom naučite, ali nažalost, volao sam sport, ali me jednostavno izdao organizam, nije mi dao da budem u tome.